Da bih na najbolji mogući način najavila današnjeg gosta podcasta, morate znati da nije bilo današnjeg gosta, sigurno ne bi bilo ovog podcasta, a ne bi bilo ni mene. Razlog je sasvim jednostavan. Pre nekih 10-11 godina ja sam se razbolela i ovaj čovek me je operisao. Ovoga puta dolazi kao hirurg i moj drug, a sve druge velike funkcije koje je on zaradio dugogodišnjim radom možete videti na internetu, profesor dr. Dejan Ivanov. Zdravo, dobrodošao. Kakav je osjećaj doći kod drugarice u goste, pošto se to vrlo retko dešavalo? Uglavnom smo bili u varijanti ja sam pacijent, a ti moj lekar. Pa vrlo je prijatno. Upoznali smo se pre 23-4 godine, tada je Dejan bio dežuran u urgentnom, dogodio se incident jedan u kom je jedan mladi čovek bio povređen i ja sam bila poslata kao novinarka da izveštavam o tom događaju i rekli su kako je dr. Dejan Ivanov dežuran i da uzmem od njega izjavu. Uzela sam izjavu i nekako to je sve posle išlo dalje. Da. Bilo je telefonski, inače ja sam očekivao mnogo više od vas. Mislim od vas kao ekipe. Hajde da idemo od početka. Dakle, kako si se našao uopšte u hirurgiji? Je li to neka ljubav na prvi pogled, što bi se reklo? Jer doći do hirurgije treba jako puno rada, puno učenja, ali kako si se uopšte na to odlučio? Pa svaka priča ulaska u hirurgiju je prilično lična priča i suštinska stvar ništa od ponuđenog. Dakle, dok smo bili klinci, imao sam kolegu koji je pisao sad hirurg, koji je odsecao gušterima repove sa idejom ja ću biti hirurg. I meni je to bilo naravno prilično strašno. U to vreme sam ja kad vidim krv pada u nesvest, što se nije baš tokom vremena ništa veliko promenilo. I sada, kada u privatnom životu vidim to, znači zaista mi nije dobro. Hoćeš da kažeš da kada ti vade krv ti je... Apsolutno da. Potpuno 100%, znači nepogrešivo, dakle. Ali suštinska stvar je u tome da nekako doživljajući sebe kao profesionalca i kao čoveka koji ukide na najteže moguće stvari, tako sam sasvim, da kažem, pod, naravno, uticajem roditelja koji su mi dali mogućnost sledeću. Građevinu koju voliš ne možeš, arhitekturu koju voliš ne možeš, bireš šta god hoćeš drugo. I tako se ja obrem kao laborant, gde opet vadimo jedni drugima krv, mučimo se to sve, ja proguram čitavu priču, završim medicinu i onda dođemo, hoću da budem URL specijalist. Pa može sve, samo to ne može. I onda ja kao neki profesionalac dobijem ponudu i negde priču oko hirurgije i završim na hirurgiji. I jednostavno sam shvatio da ono što mi se Bog, da kažem, odredi, da treba samo da maksimalno profesionalno prihvatim to i da pokušam da budem što bolji u tome. Koliko je teško odvojiti profesionalno od privatnog, govorim eto i u mom slučaju, ili kada ti se nađe na operacionom stolu član porodice ili prijatelj. Da li ti je tu teže ili ti je lakše biti hirurg? I da li je uopšte moguće to odvojiti? Pa sad, pitanje odvajati privatnog od poslovnog je jedna priča, a druga priča kad se neko od tvojih nađe na operacionom stolu, to je sasvim druga priča. Što se tiče odvajanja, ja mislim da je to jedan jedinstveni život koji živimo i nema nikakvog odvajanja, jer ako neko voli svoj posao i hoće da se bavi hirurgijom, on mora biti 100% posvećen tom poslu. I sve što ide uz to i sa tim je vezano sa hirurgijom. Tako da, ne znam da postoje dva života. To je jedan neprekinuti niz. A da li ti je teško kada je neko tvoj? I sad ti treba da ga spaseš? Ili ti je to lakše? Pa nešto se, ja ne znam da li... Ili imaš ono kao, ok, to je sad moj pacijent, ja sam sad profesor, hirurg i ja sad radim svoj posao, ne razmišljam ko je na stolu.
nažalost, mislim, ja sam imao tu situaciju kada sam se našao u situaciji da zbog urgentnog stanja moram da pristupim operativnom lečenju vrlo dragog, da kažem, najvažnijeg člana svake porodice i to su zaista posebne situacije u kojima radiš posao, a nije lako. Verujem. Znam, čula sam. Koji su najčešći mitovi koje pacijenti imaju? Dakle, ti si abdominalni hirurg, neko ko je spreman da reaguje u bilo kojoj situaciji. Koji su to najčešći mitovi sa kojima pacijenti dolaze? Da li uopšte ljudi ishvataju šta se u stvari dešava i koliko je to stomak, abdomen značajan sam po sebi ili tek onda kada im se desi neki ozbiljniji problem pa moraju doći kod tebe? Češće se onaj koga svrbi, znači odnosno kada imaš neki problem onda ulaziš u čitav svet, neki neispitanih i tako dalje, pa ja mislim da je tako verovatno i svaki bolesnik kada dođe u neku situaciju, neke bolesti koje zahteva hirurško lečenje, počne da razmišlja na neki svoj specifičan način. Što se tiče mitova, ne znam. Da li dođu sa nekom predrasudom ili sa nekim, pod znacima navoda, predznanjem? Kako kad, mislim, ima nas raznih, tako da i od onih koji su spremni da iščitaju sve, dođu pripremljeni, očekuju puno pitanja i tako dalje. Ja volim takve bolesnike, znači jer su oni vode računa o svom zdravlju, interesuju se i sve ostalo, pa isto tako se nadam da se onda interesuju kod koga dolaze, ko će da ga operiše i tako dalje. Ima oni koji, kako da vam kažem, šta nam Bog da, pa tako će biti, znači pa nekad imaju sreće, bude jako dobro, nekad ne bude sreće, nekad bude malo manje sreće i tako dalje, tako da, Uvek sam htela da te pitam kakav je to osjećaj kada izađeš iz sale, svestan si da si dobro uradio svoj posao, odnosno nekom spasio život. Ne mogu čak ni da zamislim kakav je to osjećaj. Jel imaš vremena uopšte da razmišljaš o tome? Ili izađeš i kao sad, ok, idemo dalje. Puno zavisi od hirurga. Imaš hirurga koji izađe i to misli o tome, spasao sam život ili ne znam šta. Ja se bavim tehničkim stvarima, znači gledam da sam uradio najbolje što može u tom trenutku, da sam doneo pravu odluku, da je sve prošlo ovo, naravno mislim o mogućim komplikacijama koje će se desiti, nešto što razmišljamo o slabim tačkama i tako dalje. Uvijek se sećam pokojnog profesora Mirkovića, koji je zaista bio jedno veliko ime u hirurgiji, koji je toliko bio dobar hirurg, ali kad kažem dobar hirurg, nemoj samo manuelno, nego mislim i intelektualno, znači po meni je zapravo čitava hirurgija, dobra hirurgija dolazi iz glave, a ne iz manuelne sposobnosti. I kad god izađeš iz sale i dođeš kod njega, a ti si na početku karijere, on je već pred kraj, i znači imaš svoju neku slabu tačku koju si negde ostavio to i kad dođeš kod njega i uvijek te pitao je baš to, da li si to uradio tamo? I ti kao, jao. Dakle, shvata tu bol koju ti prolaziš, znači razmišljajući o svemu tome i pored toga što si se trudio, uvijek postoji, znači jer faktori su brojni koji utiču na ishod lečenja, ti si tu jedan od bitnih faktora, naravno nešto i u Božjim rukama, nešto je što kaže i do pacijenta, odnosno bolesnika, tako da splet svega toga dovodi do nekoga rezultata lečenja. Ja lično, verovatno, kao tu manu, moju skromnost, verovatno, koja je neprepoznata ili prepoznata i tako dalje, i nepromenljiva, tako da nemam tu osjećaj. Kao sad sam ja nekog spasio, da. Iako se realnom životu dešava da zaista to uradim, jer bez toga ne bi... Dakle, ja sam svedok da si ti spasio jedan život. Ja sam svedok, evo ovde sad što sedim. Da li se sećaš svoje prve operacije? Gde si bio samostalan? Dakle, gde si ti bio samostalan u smislu odlučivanja i svega? Pa iskreno ti kažem, ne sjećam se. Ne sjećam se zato što znam da u svakom trenutku kada nešto radim dajem svoj maksimum i kada završim to,
i osjećam da je to dostignuo negde svoju neku perfekciju koja je uvek daleko od toga, ja gledam šta je dalje. Tako da nikada se ne osvrćem to da vidimo, naravno uvek pozitivni rezultati te motivišu da radiš, a negativni rezultati kojih naravno uvek ima, te zapravo teraju da analiziraš šta je to bilo, da se pozabaviš tim slučajem i tako dalje. Tako da ne mogu se svetim, prvo što je bilo jako, jako davno, 20-ak ili više godina, voleo bih da kažem pre 5 godina, ali nije, nažalost. Tako da, daleko je bilo, ne vraćam se u prošlost, znači, Bogu hvala, svi su dobro i idemo dalje. Kako danas, posle toliko godina, pronalaziš taj neki input? Da li i dalje osjećaš to neko uzbuđenje, neku želju da se dokazuješ prvenstveno sebi kada uđeš u salu? Posle toliko godina iskustva? Pa, svaki, da kažem, stadijum u razvoju hirurga ide od onoga uzbuđenja, sad ću raditi prvi put, to će biti dobro, primenit ću nešto to, pa onda ide do onoga sad ću neki broj da steknem određeno iskustvo, pa juriš za tim, posle te interesuje neki specifični, teški slučajevi i tako dalje, tako da u svakom nekom tom periodu ima svoje neke, sad sam negde možda više da pomognem drugima. Dolaze mladi, pa neka žele da iskustvo, jer hirurgija je dosta iskustvena nauka, da je to što si skupio kao svoje nešto, da pokušaš da nađeš osobu koja želi da prihvati to što ti imaš da kažeš i da pokuša da preuzme principe, jer svaka hirurgija ima svoju neku školu hirurgije, tamo gde nema škole nije dobro, onda verovatno pratimo internet, skidamo nešto i učimo na taj način što nije dobro. Hirurgija je iskustvena, mora da postoji neka škola koja se prenosi sa jedne osobe na drugu i koja se stvara godinama, tako da verovatno sam sad tu negde da nisam više bitan ja, sad su tu neki mladi koji bi verovatno trebalo da im se pomogne i da napravimo, Bože, ko će nas sutra lečiti. Koliko se sada tehnika u hirurgiji promenila? Jedan bitan podatak, ti si mene operisao pre 11, ulazimo u 12. godinu, laparoskopski. To je tad, mogu reći, bilo dosta retko. Kakva je sad situacija? I da li je sad hirurg kombinacija veštog majstora, inženjera, nekog ko upravlja nekom robotikom ili sve u jednom? Pa evo, kad živim vežbi studentima i tako kažu, hirurgija je krenula kao jedan zanat. A to znači da od berbera je došao neki hirurg koji je mogao tu nešto da popravi i tako dalje. I onda u jednom trenutku to više nije bilo dosta, krenulo je nešto što se zove nauka, jer su nam trebali neki rezultati, trebalo da podiđemo na jedan veći nivo, tako da je hirurg u jednom trenutku postao nešto lekar, doktor, naučnik i tako dalje. A onda u poslednje vreme su se pojavile raznorazne nove tehnike, gde sada mi ulazimo u neku polje industrije. Znači, mi treba da primenimo nešto što je smišljeno da bi nama pomoglo i tako dalje, pa se tu pojavila laparoskopija, naravno, dosta davno. Danas postoje zlatni standardi, znači neke procedure isključivo radimo laparoskopski, čak i mlade ne obučavamo na klasičnu, ali idemo dalje, sada postoji robotska hirurgija. Prema tome, tamo neki robot, gde ti sedneš za neku konzolu, pacijent je tamo negde daleko od tebe i ti operišeš i radiš i tako dalje. Tako da, tehnologija nas tera i pomaže nam, ali u isto vreme nas i tera, znači ono da primenjujemo te nove metode i da pokušamo da ponudimo nešto što je bolje bolesnicima. Ali i pored svih tih pritisaka, mi moramo biti vrlo skoncentrisani, moramo biti vrlo realni i moramo da shvatimo, odnosno da nam ostane u centru, u fokusu bolesnika. Znači, lečimo bolesnika, on je centar našeg dešavanja i učinit ćemo sve što je u njegovom interesu da on bude bolje, da bude izlečen i sve ostalo. Sve ostalo što nas odvlači od svega toga treba vrlo realno proceniti i primeniti, da tako kažem. A koliko uopšte je sada nešto, kada mi posmatramo, sad imaš i na televiziji, na YouTube-u možeš posmatrati bukvalno kompletnu operaciju. Šta je nešto što možda ovako izgleda kao rutina,
tebi, a u stvari je nešto fascinantno. Da li postoji nešto u tvom poslu što je onako nesvakidašnje, što mi, eto, kao laici ne možemo čak ni da dokučimo, ili ti to stekneš tokom puno godina rada, ulazaka u operacionu salu? Pa, ne mislim da je rutina. Mislim da je svaki ulaz, jer ti ulaziš i radiš neku proceduru na bolesniku, na živoj osobi, na nekome ko ima svoje emocije, ko ima svoje očekivanje i sve ostalo, možeš da budeš maksimalno i ekstremno skoncentrisan i da pružiš maksimum. Tako kad si rekla, da se vratim na one mitove. Znači, jedan mitov je da hiruzi piju. Dakle, vjerovatno je bilo nekada, ja stvarno nisam učestvovao u tom i nisam živeo u tom periodu kad su hiruzi možda pili. Ja u današnje vreme, da neko radi hirurgiju na vrhunskom nivou i sve ostalo, ne mogu da kažem, mogu samo da gradim naravno za svoju ustanovu, da zaista, znači, tako nešto je zaista nepojmljivo. Jer nije više pitanje da nekoga operišeš i da završiš operaciju, nego je pitanje da uradiš operaciju besprekorno, bez komplikacija, bez svega i da nakon toga ispratiš tog bolesnika. Tako da današnje vreme, mislim da društvo zahteva jednu drugu vrstu hirurga, nema više tog mita, operiše i to sve, i bilo bi dobro da promenimo te mitove, da više tim hiruzima ne donose viskijem, znači to, nema što ne konzumiramo, znači ne dobijemo veliku količinu i zaista predstavljamo, imamo jedan veliki lager koji ne znamo šta ćemo sa tim, tako da... A kada slaviš nešto, šta popiješ ako ne popiješ viski? Ajde, čujem, šta doktor, da li ti vodiš računa o svom zdravlju? Ne, definitivno ne. Antireklama. Šta to znači? Zašto ne? I šta podrazumevaš pod ne? Zato što mislim... Nemaš vremena, pod stresom si? Ja mislim da bi ispratio čitave obaveze, sve koje imaš i tako dalje, uvlačite sve više i više jedna za drugom i ti da bi ispunio i sve postojao, ti pokušavaš da na razne načine to kompenzuješ i na kraju kompenzuješ tako da sebe stavljaš u drugi plan i pokušavaš da izguraš tu čitavu priču. Da li to dobro na duge staze? Verovatno nije. Da li može drugačije? Verovatno može. Možda ne ja, možda neko može. A da li vodiš računa šta jedeš? Ajde, verovatno da nemaš vremena, jer uđeš u salu i ostaneš 4-5 sati. Naravno da nećeš jesti, ali da li možeš da bar vodiš računa o tome šta jedeš? Ili voliš slatkiše i... Pa, apsolutno. Kad sam bio mlađan sam voleo slatkiše. Ozbiljno. A sad volim i ono drugo. Sada više nema nešto u čemu ne uživam. Pa ne znam, volim da jedem, mislim da uživam u tome. To je jedna od stvari koje te čini, srećnim i zadovoljnim. Da li je istinit mit da su doktori najgori pacijenti? Opet sad, ja jesam sigurno, definitivno, znači za izbegavanje, i onda ponekad i razumem kad mi neko dođe sličan meni, pa uspemo da se nekako nađemo u čitavoj priči šta je tu stvar. A za ostatak, pa ne znam, jeste, vjerojatno imamo znanje neko, pa onda očekujemo neke stvari koje... U tvom slučaju šta to podrazumeva? Ne odeš kod lekara kada se ne osjećaš dobro ili šta? Pa ne, uzimam redovne lekove za pritisak, koje su mi prepisali, znači to je u redu. Recimo problem ako me šiju, i neko šivenje treba, znači to obično pokušavam da uzmem sve u svoje ruke. Da sam sebe zašiješ? Da, ali ide teško. Vrlo je teško, da vam kažem. Da li bi mogo sam sebe da operišeš? Pokušao sam, ne znam da li sam uspeo, znači kad je bilo razbijanje čaše, nismo se pričali. Sam sebe si ušio? Pa pokušao sam, ali verujem mi da ide teško na ovom mestu. Ja, živote moje, dobro, ali malo pre si rekao da imaš problem sa krvlju, pretpostavljam da... Pa nije, ovde je zaustavljeno krvarenje, pošto se nisam pojavio na vreme, nego sam sačekao period kad to ne treba. O Bože! Pa sam se onda pojavio. Dakle, molim da ovaj deo podcasta ne uzimate za ozbiljno, ovo je samo šala, doktor se šali. Da. Doktor se šali.
Zašto to kažem? Zato što veliki broj mojih drugara, prijatelja koji su lekari, svi kažu isto. Dakle, ja sam tu da pomognem, ali ja kao pacijent sam užasan. Dakle, ili se ne pojavim, ili sam ono kao, ma bit će to sve u redu, ja ću to rešiti. Koliko te sprečava u tome veliko znanje iz medicine? Možda prepoznaš ono šta ti se dešava, možda postaviš dijagnozu. Pa, mislim, ja sam svestan posledica, jer mi, kada lečimo nekog pacijenta, mi imamo taj deo da pomognemo nekoga, da izlečimo, ali uvek u svom poslu imaš i neku sudsko-medicinsku priču. Pa ti si odgovorno lice, ti preuzimaš... Apsolutno, ti preuzimaš odgovornost ponekad i života i smrti. I ti, naravno, svestan toga, ti kažeš da ćeš levo ili desno. Naravno, u ličnom, svestan sam šta će se desiti ako nešto ne uradimo, ono. O Bože, idemo dalje, pa sad, to je to. Da li to možeš da proceniš i kada prvi put vidiš pacijenta? Šta možeš da očekuješ od njega? Da će slušati tvoje savete, da će biti odgovoran, da će raditi onako kako mu kažeš? Da li možeš da proceniš? Mislim, ta neka vrsta stečene psihologije posle toliko godina rada. Pa ima, definitivno. Čim dođeš na prvih par rečenica, tebi je odmah jasno u kom pravcu će ići i tako dalje. Dakle, ja uvijek kažem, kada biramo, recimo, kola, odemo pa izaberemo koja ćemo kola, onda gledamo performanse, ovo, ono, to sve. Kad dođemo kod hirurga, kao, to je to. Pa kaže, svi ste vi verovatno isti. Pa dobro, verovatno jesmo, ne znam. Tako da, ja mislim Misliš da ljudi više vode računa o tome kad kupuju neki automobil ili nešto, nego kad biraju lekara? Nažalost, ponekad da. Kako je to moguće? Ti ipak nekome daješ svoj život, poverenje, daješ u ruke. Da zaboravimo mene, ja nisam običan pacijent, ajde da kažemo tako. Dakle, to je pitanje i životu, kako pristupaš životu. Apsolutno, koliko si, da, negde pristupaš odgovorno, pa za svaku sitnicu, detalj i tako dalje, negde praviš prioritete, znači negde kažeš ovo je bitno u životu, pa ovde ću se skoncentrisati, ovo mi je nešto što me činio, a negde kažeš ono, pa šta mi Bog da, pa idem, znači u principu, više to govori o bolesnicima, znači ono kao takvima, a ti si tu da prepoznaš i da ponudiš ono što je najbolje, znači ono. Koliko te često prijatelji i rodbina zovu da te pitaju za neki savjet? Ja zovem inače, samo da vam kažem. Kad nešto tako proba da boli, pa da ti telefonom kažeš šta misliš. Ti se to često dešava ili izbjegavaju da to rade? Pa, mislim da ljudi s kojima sam ja blizak i koji me poštuju, zaista me zovu samo u onim situacijama kada procene da je nešto, što kažu, ozbiljno i tako dalje. Drugo, sad uvijek više volim da pomognem drugim nego da meni neko pomaže, tako da učinit ću sve da pomognem drugome, samo da se ja ne nađem u situaciji da nešto treba. A što se tiče toga, ljudi su ponekad kritični, nekad su nekritični, pa bude poziva i kad treba i kada ne treba. Teško je, ponekad je teško ne reagovati ljudski, a uglavnom gledam da se javim i da pomognem. Da li ljudi kada te prvi put upoznaju, nepoznati, znači prvi put te upoznaju, kažu kada čuju da si hirurg, dobro je da te imam u telefonu, da zabeleže tvoj broj, pa za ne daj Bože. Koliko ti se to često dešava? Pa, trudim se da se ne predstavljam, znači tako kao ja sam hirurg, znači zato što obično to ide u pravcu pričanja o nekim tegobama i tako dalje, svemu ostalome, ali opet vraćam na čitu stvar, bolje ja da mogu nekom da pomogne nego meni, znači i takva je profesija, ima tu svojih dobrih i loših stvari. Naravno, tvoj životom pokazuješ primjerom kakav si i šta si i na osnovu toga verovatno zaslužiš poštovanje ili ne, ali ne volim da kažem čime se bavim ako baš ne moram. Da li si strog profesor? Mislim, šta ti misliš da li si strog profesor? Pa ja... Šta tražiš od budućeg hirurga? Znaš kako kažu moje deca, znači, tata ti samo vidiš ono što je loše.
Znači, nikad ne vidiš ono što je dobro, pa tako i, kako ne, verovatno u svemu i što pitam i tako dalje, znači, obično govorim u pravcu onoga što ne znamo, da to razjasnimo i to, a ne da se bavimo onim što znamo, znači, tako da, kažu da jesam, ali ja ne razmišljam u tom, ja razmišljam u smislu... Rešavanje problema. Daj da rešimo, da budemo, da nema potrebe da se bavimo time da li smo strogi ili nismo strogi. To je subjektivna stvar. Kako se opuštaš kada nisi u sali? Šta radi Dejan privatno? Dakle, nisi u sali, završio si posao i tako dalje. Da li ideš na trčanje? Da li se baviš nekom rekreacijom? Znam da voliš fudbal. Kako izgleda tvoj dan kada nisi u sali? Pa kada nismo u sali, onda se i mi hirurzi, trenutno je jako mali broj hirurga i čini mi se da će u nekoj bliskoj budućnosti biti nam potrebni ti roboti, ali za tim robotima neko mora da sedi da to radi. Tako da svaki hirurg ima samo jednu ideju, da se nađe u operacijnoj stali za operacijom stolom, da se skoncentriše na to. Ali nažalost ima i one druge stvari koje treba da poradimo i tako dalje i onda nas to odvlači od ove i vrlo nerado radimo i administracije i sve ostalo, preglede čak i tako dalje, znači naša suština je samo da se dokopamo operacionog stola i tu smo svoji na svom i to volimo da radimo. A što se tiče opuštanja, tu sam moram da se setim naše zajedničke prijateljice, inače profesorice i anesteziologa, koja je rekla jednu rečenicu ili koja ima višestruko značenje, ona je rekla, znači najbolji hirurg je umorni hirurg. I sad, ulazak u analizu toga šta to znači bi dovelo možda do nekih odgovora, znači, na postavljeno pitanje. Dakle, suština je u tome da onog trenutka kada uradiš nešto što je veliko, što je značajno, kako ti kažeš, spasiš ljudski život, ali ne mislim o tom, i kada si dao svoj maksimum i emocionalno, i fizički, i psihički si se iscrpeo, onda ipak očekuješ, naravno, da imaš i neko poštovanje i neki život koji je dostojan toga. Sad, pitanje tu, naravno, više društvo utiče na to da li ti možeš to da ostvariš ili ne možeš. Naravno, bitna je i porodica, bitni su i tvoji prijatelji kako te doživljavaju u svemu tome, ali... Pa, volim naravno i da sam sa društvom, najviše mislim da volim da sam sa porodicom. Najviše volim, čini mi se da kada završim taj neki posao, da ne idem nigde, nego da trčim kući i da budem nekako sa svojim najmilijima, sa decom, sa suprugom i tako dalje, tako dalje. Dejane, hvala ti za ovo gostovanje, hvala ti za ovu priču. Budući da smo, eto, tu... da dočekujemo novu 2026. godinu, želim ti uspešnu i hirurški umornu 2026. godinu, ali da ti budeš dobro, da budeš zdrav, da budeš vesel, da imaš vremena za sebe, to ti želim, i da imaš vremena da jedeš zdravo i da se odmoraš. Pa hvala, ja tebi želim da imaš vremena za mene, tako da možemo da se dalje družimo i sve ostalo, želim ti da imaš taj trend želje da se usavršavaš, da budeš još bolja i da, što kažu, se viđamo u tom nekom svetu. Hvala ti puno. Za sam kraj, naravno, da vam poželimo srećnu i berićetnu 2026. godinu, da je provedete zdravo i veselo. Ostanite, naravno, uz ovaj kanal. Nadam se da vam se dopala ova današnja priča. Ostavite like, ostavite vaš komentar, pa vidimo se uskoro. Pozdrav!